Sara Korać i dalje počnete od tamo. Nisi rekla. Sram, nego nisam rekla. Nisi rekla. Ne. Nije rekla. Kunevam se Bogom da mi tako kaže. Sad se družiš kad ovdje se kaže sedi na ljesu. Ne laži. Kunevam se životom svojim. Današnjeg mi dana je krstavio ovo. Rekla sam se nešto. Laži. Laži. Nisam imena nabrajala nisam. Laže, kunevam se, ja nikad ne lažem. Imena nabrajala nisam. Nađite te snimke, ljudi, Rekla sam više od pola kuće, šta ona? Ja nikad nisam slagao. Pronađe se, ja imena nisam nabrajala. Ne zanima me. Eto, vidite kako se pronašla. Evo, vidiš kako se pronašla Zorana. Nabija mi na nos što se druži sa Anom Korać, a devojka je gotivi, ništa nije rada, ja devojka, kuneti se. Ljudi, kad već pričamo, evo, ja ću vam reći ovako, nabija mi na nos svaki Božji dan. Mićo, evo, kunevam se, ne znam da li se to snima, da li su tada reklame, ona kaže da tačno zna, u sekundi kada snima, Mićo, čekaj da kaže, Mićo, ona kaže, evo, kunevam se, stani da kaže, ona kaže, ja znam u svakoj sekundi, kada kamera snima, kada ne snima. Ona ovako, znači, ona svaki pokret zna, ako to niste usnimili, ja ne znam šta je to. Ja sedim sa Anom Korać, na primjer, normalno s bilo kim pričam. Naravno, ona da kaže, znam, jesam profesionalac. Evo, jesam stojim, pričam nešto sa Lunom, nešto zna. Kaže, pa naravno, šta ćeš ja sa Ljubavicom, sa Kurvetinom? Ne radiš ti. Pevam sa Teodorom, ovamo, kaže, šta ti sa Čazimovom Kurvetinom? Kaže, gle, u nem ti su životom, ja ne znam gdje su ti snimci, kako to pa nikad niko nije pričao. Pa sviraš Čazimovoj Kurvetini, pa naravno, pa jeste, da. Ja lažem još, eto, sad ja kažem, pa jeste. Ne, kažem, kako nazivaš devojke, evo, i posle kaže, ja sam tu najgori, ja iskreno vam kažem. Samo me pusti na miru i to je. Danas, evo, 31. je sad, decembar, ja završam ovu godinu, sve ulazim u novu godinu, čistog srca, čistih misli. I pozdravljam svoj lagiju i drago mi je što smo se rešili nasljednika. I mnogo mi je, evo iskreno ljudi, mnogo mi je žao što sam se pokazivao tako svetlo, ali to je sve reality show, nikad se ne zna šta te čeka u svakom momentu, tako da sve to prihvata na sebe krivicu, ja sam sve to prihvatio, mislio sam da će biti show na drugačiji način, kao što sam i rekao vama tu. Ja sam krivo za sve. Teo sam da napravim neki show, teo sam, eto, da bude ta svadba, naravno ne pravo, da pobegnem sa te svadbe, da se ne pojavim, da bude...